Ofrat 1000, a ovo je isprobavanje sprava za vežbanje. Danas ću snimim nešto novo što niste vidjeli kod mene. Prvi put isprobavam ovaj spravo. Ovi su goli trenutno, ko da su na plaži, a nema mora. Ovi su se skinuli goli, kao su na plaži, ali nema veze, ne obraćamo pažnju na njih. Pa dobro, vežbaju, da se ne znaju odeći, kao što se ja trenutno znojim u ovim mojim hilankama, šta već da je ovo. Ćale, što to radiš? Evo, sad ću da počnem. Da vidimo majstora na delu. 3, 4, 7. 1, 2. Znam malo nešto. Bravo. Evo, sad ću probam na ovu. Odlično. Ajde, odmorimo malo, pa još jednu seriju pa se vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To su vreća stvar. Ovo ti gore. To valjda se vuče, šta znam, i onda ti diže to sedište, eto tako. Pravi kameru mene, bre. Biti će. Đavo mi tvoj mozak. Stoji. Charlie! Ovdje. Pa da, ima tu sve neki, mislim, imaš svuda. Napišite u komentaru ko voli da vežbate, ovako kao ja. I što najviše volite da vežbate? I ko vam omilja spravu? Napišite. Bilo je i sa one druge strane nešto, nemam pojma da je. Ajmo. Dosta.